Pre svega, želim da izrazim zadovoljstvo što se vidimo. Nadam se da ste svi dobri, da ste svi zdravi. Sa druge strane, želim da izrazim zadovoljstvo zbog razloga zbog kojeg se vidimo. Naravno, sve što su moji prethodnici, govoreći vama, rekli, trebao sam i ja da kažem, mi zaista imamo otežane uslove rada, otežane uslove kretanja, ja bih zapravo to nazvao otežanim uslovima života. U takvim otežanim uslovima nekima je dužnost da prežive, programima u kulturi je takođe dužnost da prežive i ja se zaista zahvaljujem organizatorima, izlagačima i svim posvetiocima zato što su održali tu vatru ljubavi za pisanom reči i kao što jedan od omiljenih mojih bendova reče, kad nema velike ljubavi, dovoljna i mala, kad nema velikog sajma knjige, dovoljan i ovaj mali 22. sajam, ja se zaista nadam da ćemo sledeće godine se videti tamo gde smo se viđali i svih ovih godina u sportskoj dvorani, a da tamo one godine zaista se vidimo u jednom novom prostoru koji je namenjen za sajmove, a koji je u planu lokalne samouprave, odnosno grada Pirota. Još jednom se zahvaljujem svima, pre svega organizatorima što su priuštili Pirotjancima mogućnost da odaberu svoje omiljene knjige sa željom da sve ovo već sledeće godine izgleda drugačije, a grad Pirot će biti tu uvek da podrži ovakve manifestacije.